Dobroveče. Počinje priča o priči. Hoće li poslednji talas feminizma koji počinje sa pokretom Me Too u Americi osloboditi žene da budu ravnopravne u porodici i društvu i da osim majčinstva mogu da rade i sve drugo što žele u svom životu? Ovo je pitanje kojim se završava francuski film Majčinstvo. Ovim fenomenom bave se mnoge nauke, od psihologije preko istorije i sociologije, pa i cela država i društvo. Koliko to zaista pomaže ženama i majkama i kakav je njihov položaj danas, a kakav je bio kroz istoriju. Večeras razgovaramo sa Tatjanom Macurom iz pokreta Mame su zakon i profesorkom sociologije Mirjanom Bobić. Bit će sa nama, snimljena je, nije mogla biti uživo u Skoplju, Jelica Greganović, novinarka i književnica. Dobrodošle. Bolje vas našla. Ovo je jedna od retkih emisija gde imam samo žene za gošće i nisam baš srećna zbog te činjenice, zato što i procentualno učešće muškaraca u emisiji u odnosu na određene teme koje obrađujemo posle filmova pokazuje da su oni ipak zastupljeni. Kako vam se na početku svideo film? Da li je realistično uređen? Da li zaista pokazuje položaj žene u društvu, pa možda i kroz istoriju? Ili su malo Francuzi imali svoj neki poseban ugao? Ne francuski film. Ja bih rekla da je film dobro prikazao, da kažem, istorijat položaja i uloge žene u društvu i u porodici iz te neke, da kažemo, evropske perspektive, kojom se uglavnom i mi bavimo najviše, jer nam je ta literatura nekako najbliža. I mislim da je pružila, da je film pružio jednu evoluciju, u stvari, situacije žene koja se negde uvek kretala između biologije, između kulture, između društva i u najnovije vreme je ide više ka individualnom ispoljavanju i individualizaciji, kako mi to kažemo u teoriji. Znači, u evoluciji se ipak žena, odnosno uloga žene, pomerila, ako ovako poređamo stvari istorijski. Pa jeste, može se reći negde od druge polovine 20. veka, kada se inače dešavaju mnoge stvari i u demografskom, i u populacionom, i u političkom, i u socijalnom smislu, pogotovo u Evropi, Severnoj Americi, zaista se neke stvari pomeraju u korist žene, ali ono što bih ja naglasila i što se pokazalo lepo i u filmu, to je nikad dovršena priča. Znači, nikad nismo dostigli, niti ćemo izgleda dostići neki evolutivni, pravolinijski razvoj kada ćemo reći sad to je to, kraj istorije, nema više, to je idealno, nego u stvari su to neke stvari koje idu ciklično i koje idu napred-nazad, idu i retrogradno, kao što vidimo to danas. I o tome ćemo pričati. Tako da moramo prosto shvatiti da je to neka realnost koju mi živimo i koja će se nastaviti. Kakvu realnost živimo mi žene? Kako vam se svidio film? Ja bih se samo na kratko nadovezala na profesorku. Dakle, ja nisam do kraja sigurna koliko bi položaj žene se u društvu promenio i nakon Drugog svetskog rata da nije bilo takvih gubitaka ljudskih, pre svega u samom Drugom svetskom ratu i pre toga, naravno, u Prvom svetskom ratu. Čini mi se da bi uloga žene bila značajno drugačija, da uopšte ratova nije bilo u tom periodu i da je broj muškaraca ostao u onom broju u kom je i bio. Da se jedino dobile priliku, u stvari, nažalost, u nesrećnim okolnostima, da pokažu sve ono što znaju jer su primorane. Nekako sam ja to tako pročitala. I mogu da kažem samo da su žene dobro iskoristile priliku koja im se dogodila. Dakle, oni nisu možda želeli da ta prilika tako izgleda, ali im se ona prosto dogodila i žene su to prosto uhvatile momenat i dobro iskoristile. Mnogo žena je radilo na emancipaciji, na tome da promoviše koliko je obrazovanje važno, koliko je važno da žena bude ekonomski nezavisna. To je, čini mi se, i ono što možda krasi ovaj poslednji talas feminizma, kako ste vi najavili, koji se dešava od pokreta Me Too. Dakle, nekako bih rekla da ta ekonomska nezavisnost žena u stvari je uticala u velikoj meri na to da žene osete i sve neke druge slobode osim te ekonomske. A kakav je položaj, ajmo sad malo i tu temu da otvorimo, ne možemo sada u stvari pričati samo o majkama, da ne pričamo o ženama, jer ako pričamo samo o majci, onda će to biti prosto biološka funkcija na koju svodimo. Mislim, jeste joj možda najvažnija uloga u životu, ako pitate ženu koja ima dete, ili jedna od važnih uloga, ali svakako pričamo o ženama pre svega.
E sada, da li imaju inferioran status u društvu? Šta kažu statistike, možda najnovije, mada statistika ume često da i ne kaže ništa, zavisi kako je poređamo, ali da li su i da li je manje plaćene na manje odgovornim pozicijama, kako govorimo o poslovima? Da. Pa generalno u svetu i dalje postoji taj gap, ta razlika u plati između žene i muškarca za isti položaj i za isto obrazovanje. Odnosno, često se to tumači time da u stvari muškarci u hijerarhiji zauzimaju više položaje, pa čak i onda kada imaju recimo rukovodeće položaje, čak i onda kada imaju isto obrazovanje, nađe se neki način kako se u stvari muškarac više nagrade. Ja mogu da kažem, moja ćerka je sad živjela 5 godina na Novom Zelandu, sad je došla u Evropu, u Holandiju i znam da se recimo njena organizacija, koja je vladina organizacija Novog Zelanda, ona i dalje radi za njih, i dalje proučavaju, analiziraju, prate te razlike i kaže još uvek, čak i u najrazvijenijim sredinama, postoji taj pay gap. Znači, razlika u platama. To je bilo nekako 20%, ako zaokružimo tu statistiku. Sad ne znam koliko je ovaj, ali su svakako muškarci više plaćeni. Da, da. To je prosto nešto što i dalje opstaje i u Švedskoj i u najrazvijenim sredinama i u onim sredinama gde se to najmanje očekuje, gde je dosta postignuto na tom planu podrške usklađivanju rada i roditeljstva još uvek. Dakle, opstaje. Ja bih samo još nešto rekla vezano za ratove. Znači, jeste, to je zaista u filmu naglašeno, 18 miliona ljudi, muškaraca naročito izginulo u toku Drugog svjetskog rata i to je bilo ogromno. To se naročito vidi u Rusiji, na primjer, odnosno to se videlo u Sovjetskom savezu posle rata, gde su žene upravljale, ne znam, velikim mašinama, kombajnima i tako dalje, što nije bilo muškaraca i taj, da kažemo, polna disproporcija je nešto što će pratiti Rusku federaciju, čak kažu, demografiji do polovine ovog veka. Ali vidite šta se dešavalo, recimo moja profesorka je analizirala narodno-slobodilački rat u bivšoj Jugoslaviji, šta se dešavalo. Ženama je dato da izađu i da budu borci i da budu u vrhu pokreta, ali onog momenta kada se to završilo, kada je revolucija završena, kad se vratilo svakodnevnom životu, one su nekako polako gurnute nazad u kuću, prosto u domaćinstvo, da se bave domaćim poslovima, znači izgubile su, da kažemo, to što im je dato im, a onda im je oduzeto na neki način to javno ispoljavanje. Jelica Grganović, novinarka i književnica, kaže da problem položaja žene u današnjem društvu ima koren i u religijskom doživljaju žene kao grešnice, a da je to pitanje kako rešiti problem, pitanje za milion dolara. Da vidimo još šta nam je Jelica rekla. Ako mi još uvek nemamo društvo u kom žena ne može da otkrije kosu ili sama da izabere šta će da obuče, ja onda stvarno ne znam o kojoj mi ravnopravnosti pričamo. I onda naravno preko toga mi stižemo do abortusa, pa imamo situaciju kakva je sada u Poljskoj, gde je direktno umešana crkva i gde žena ne može da raspolaže svojim telom, pa onda imamo žene koje umiru jer lekari ne smeju da ih pregledaju ili ne smeju da izvrše abortus sve dok fetus ne umre sam, odnosno dok žena ne dobije sepsu pa umre zajedno sa njim. I tu se mi negde vraćamo stvarno u prošlost za koju smo mislili ili smo mislile da smo je već preživele i naravno tu su i uputstva za upotrebu žene u smislu može žena da se udari kad je zaslužila, pa nemojte jako da se ne vidi, nego više onako vaspitno. Dakle, mi dalje pričamo o nečemu što ne bi trebalo da postoji u modernom društvu. Sve ostalo što je onda nadgradnje, kao što su manje plate, kao što je ponižavanje žena na kraju krajeva, potpisivanjem ugovora kada se zapošljavaju, da li će imati dete, ne, neće imati dete još 3 godine, još 5 godina. Dakle, sve to je nešto što proizilazi iz naizgled jako naivnih i jako banalnih stvari, jer na kraju krajeva ako neko kaže da žena može da bude udarena, da žena može da bude kažnjavana, da je žena greh, mislim, šta je pogrešno udariti greh u šamar, jel? Pa sad i ako se greh ubije, malo jače smo udarili. 22 žene su ubijene u Srbiji od početka ove godine. Juče ili prekjuče je pretučena devojka, majko, 23 godine u Borči. I pretučena.
koju pretukla ju je osoba koji ide svakog drugog dana u crkvu i pročitala sam da je napisao na nekom od društvenih medija samo sa Bogom preko praga. I onda je naravno prešao s Bogom preko praga i ubio Boga u ženi, mladoj koja je jedva preživjela, usput je tukao i bebu. I ja sad kad ovo pričam, da li imam osjećaj da pričam o modernom društvu ili pričamo o srednjem veku, o čemu pričam? Sad ste nabrojali te neke probleme. Da li su oni univerzalni za sve regione ili se oni razlikuju od regiona do regiona ili od države do države? Da li žene imaju svuda iste slične probleme ili se oni razlikuju? Ja mislim da žene imaju svuda slične probleme. Da recimo, mi nemamo osjećaj kako kasno su žene, na primjer, u Americi ili na zapadu, u Švajcarskoj, kako su kasno dobile pravo glasa. Nama se sve čini, tamo se divno živi, tamo je sve fenomenalno, od uvek divno bilo. Ja ne znam da li je poznata činjenica da najviše žrtava svete inkvizicije uopšte nije bilo u Španiji, bilo ih je u Švajcarskoj i u Nemačkoj. I naravno, to su mahom bile žene. Problem žena zapravo postoji svuda. Žene, možda u skandinavskim državama je to malo kao uređenije, na primer. Ali vi kada pogledate, na kraju krajeva i u tim uređenim društvima, žene su zapravo prisiljene da igraju uloge muškaraca. Jer nekako ispadne da žena kad postane ravnopravna, ravnopravna je jer dobija pravo da se ponaša, da funkcioniše kao muškarac. Jer, mislim, to je ravnopravnost. Sad nekako, nažalost, posle ove Jelicine priče ne možemo da se ne dotaknemo teme da je zaista, bar sam ja videla to tako na društvenim mrežama, pretučena i beba i majka. Da li onda imamo zaista pravu podršku kada govorimo o majčinstvu ili je ta državna i društvena podrška nekada više deklarativna, a ne ona koja nam je potrebna svakodnevno? Mene u stvari iz čitave te situacije koje je izašla u medije u kojoj smo mogli da čitamo toliko toga, mene u stvari više potresla izjava oca nasilnika koji potpuno normalizuje to nasilje i staje u njegovu odbranu. Dakle, mi čak imamo, mi imamo zakon o sprečavanju nasilja u porodici, ali ono će samo udaljiti nasilnika 48 sati i ukoliko taj nasilnik bude dovoljno mudar i pametan, on može da nastavi da recimo psihički maltretira svoju žrtvu, da je da manipuliše njom na različite načine, a da u isto vreme ne bude svestan toga šta je učinio, da čak ni njegovo najbliže okruženje ne bude toga svesno. Dakle, mi kao društvo o nasilju govorimo tek kada se ono dogodi, ne govorimo preventivno o nasilju i to je ogroman problem. Dakle, ovde se devojčice uče da budu pokorne i da budu poslušne i to je glavni motiv kada vi i u školi, kada prosto dobijete informaciju od nastavnika, izvinite se, dakle, što možda negde i na vašu struku udaram, ali najčešće moja su deca u školskom uzrastu i najčešće od nastavnika u školi dobijamo informaciju da su deca poslušna, a ne da su dobra, da sarađuju, da su, ne znam, zainteresovana za nastavu. Dakle, to je merilo koliko su deca u stvari dobra ili nisu dobra. Vi prosto ih učite, a devojčice nekako još su pod većim pritiskom. Dakle, insistira se na tome da budu poslušne, sa druge strane se kod dečaka neguje potpuno drugačije ponašanje, pa čak i kad oni postanu odrasli ljudi, kada postaju punoletni, kada snose određeni nivo odgovornosti, iza njih i dalje stoji njihovo najbliže okruženje da opravda to što se dogodilo. Dakle, bilo bi potpuno očekivano, kad je već sve to izašlo u javnost, da i otac tog mladića kaže ja sam potpuno svestan ove greške, mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći da se ispravi ova greška. Žao nam je zbog svega toga što se dogodilo. Ovde su očigledno i naši propusti, ne samo propusti društva i sredine, šta god. Dakle, sve osim onoga što se u stvari moglo čuti da je taj čovek učinio. Dakle, ja imam dve devojčice i u ovom trenutku, dakle, to su tinejdžerke za nekoliko godina u pitanju, inače
devojka koja je povređena, ja mislim da ima 19, a ne 23 godine. Dakle, zaista mlada jedna osoba, to može i mene sutra da sačeka ili vas, rekli ste da imate žensko dete. Dakle, može bilo koga od nas sutra da sačeka i da budemo zatečeni tom situacijom, a da sa druge strane vidite apsolutno nerazumevanje onoga što se dogodilo. Dakle, ja želim da živim u društvu u kom će učiniti svako najviše što je u njegovoj moći da probudi taj osjećaj odgovornosti kod pojedinca. Da li će taj pojedinac biti na čelu nekog ministarstva koje treba da se brine o porodici ili će taj pojedinac biti na čelu ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno lokalne policijske stanice, ili će to biti roditelj, ili će to biti osoba koja vrši nasilje. Dakle, želim prosto društvu u kojem će svako da shvati kada nešto učini loše, da je to učinio, da kaže žao mi je, izvinite što se to dogodilo i ja ću učiniti sve što je u mojoj moći da ispravim grešku kod sebe. Dakle, i želim dakle, da pružim apsolutnu podršku ovoj devojci da istraje u tome da se prosto ova situacija što je moguće pre sanira i da i ona i njeno dete budu do kraja bezbitni. Ja bih nekoliko stvari htela da kažem. Naravno, potpuno se slažem sa svim što je Tanja rekla. Ali ono što mi već dugo uočavamo u sociologiji porodice i u socijalnoj demografiji kojom se ja posebno bavim, to je u stvari jedan fenomen koji se zove kriza maskuliniteta. Znači, i muškarci su ovde, ja mislim, od početka tranzicije ušli u jednu stravičnu krizu. Ta kriza se pre svega ogleda u tome što oni više nisu čvrsti u svojoj ulozi, pre svega provajdera. Oni više ne mogu da obezbede svojim platama, svojim radom, svojim angažovanjem u javnoj sferi da obezbede porodicu. I mislim, naravno, to nikako nije opravdanje. Tu sad ima mnogo faktora koji su u igri, zašto smo mi jedno vrlo traumatizovano društvo još od 90-ih i to nekako stvari nisu stišane, nisu promenjene. Samo jedno potpitanje. Da li sada nasilje ima više ili je samo vidljivije jer se o tome priča u medijima? Pošto kod ljudi kao sada nije jasno više izveštaje, pa misle više se deša u stvari. Pa znate šta, da, ja mislim da smo mi možda i više sada svesni šta ne treba trpeti i šta treba u stvari označiti tako da je to nasilje i u susedstvu i u lokalnoj zajednici i kad su devojke i komšije i tako dalje. Jer ja se sećam da je, na primjer, kad sam ja bila mlada, da je u mom neposrednom komšiluku bilo nasilje, ali da je to bilo kao, to je privatna stvar. Nemoj da se mešaš. Znači, ja verujem da je toga bilo uvek, možda ne znam da li više ili manje, ali ono što je sigurno pozitivno da se o tome sada više priča i da se to više prepoznaje. Ali kažem, mnogo faktora je tu. Ja sam imala u porodici jednu situaciju kada sam se osjetila ugroženom u široj porodici. Ne, hvala Bogu, ne, u neposrednoj. I otišla sam u centar za socijalni rad da tražim zaštitu. I oni su meni rekli, ma dajte, molim vas. Pa znate vi koliko mi imamo problema. Pa dajte, vi ćete to sami da rešite. Vi ćete to sami da rešite. Znači, da li će i ova mlada majka sa dvomesečnom bebom ovo morati sama da rešava? Zamislite paka u kojem se ona sada našla. Mislim, to je... Dva meseca beba u kojoj morate na svaka tri sata nešto da radite. To su traume stravične. Koliko bi ona i mogla da bude osnažena da u stvari nije imala tako dobre saveznice? Njoj je u stvari njena rođena sestra koja je iznala čitavu priču u javnosti i trenutno najbolja saveznica. Dakle, ona je ta i njena majka, očigledno, koje su tu oko nje u ovom trenutku. Dakle, jesu njeno prvo neposredno okruženje i njene najbolje saveznice, jer su one iznale to u javnost prosto jer su shvatile da ne mogu da se oslone na institucije i da može njihova sestra, odnosno ćerka, da bude zaštićena samo ako i javnost bude upoznata sa tim. I meni je žao što se to tako dešava. Verovatno je svima neprijatno najpre žrtvi nasilja da bude nanovo traumatizovana time što mora da čita razne naslove u novinama, da evo i gleda večeras možda ovu emisiju. Dakle, prosto svi mi doprinosimo tome da se njena bol uvećava, ali u isto vreme smo apsolutno svesni da institucije ovog sistema nisu ili dovoljno osnažene ili ne znaju da prepoznaju na pravi način, na koji način u stvari da odgovori žrtva, a druga stvar je
strane toliko mlada da je verovatno u tom nekom svom mladom dobu potpuno nesvesna opasnosti koja je pretila, a možda nije ni prepoznala neke ranije znake. Ko zna kroz kakve je ona situacije prolazila, nalazila različite opravdanje. Sad mi je žao što se to bavimo konkretno ovim slučajem, prosto je nepravedno prema njoj. Ali je to tako... Na primjeru da objasnimo zapravo to. Evo, pošto smo započeli ovaj razgovor večera sa pričom o tome, o filmu koji smo pogledali neposredno pre nego što smo seli da razgovaramo. Dakle, ja bih eto, možemo da iskoristimo jednu seriju koja se relativno skoro bila jako popularna među ženskom populacijom. Maid ili ne znam kako je služavka. Sluškinje, ne mogu da se... Dakle, ima nekoliko serija koje upravo govore o tome. I dakle, ima tih primjera i javnosti i kroz ove situacije. Dakle, koliko god je sad žrtvi neprijatno, bolno, uči prosto. I naše, moje ćerke se uče kroz ovu situaciju. Mnoge devojčice koje nemaju mogućnost da razgovaraju sa svojim neposrednim okruženjem se uče kroz ove situacije. Tu je naravno i vaša odgovornost kao medija koliko ćete duboko intimno ulaziti u neke detalje koji možda za javnosti nisu toliko važni u odnosu na to koja je vaša i edukativna uloga u čitavom ovom procesu. Imate one medije koji tome pristupaju vrlo odgovorno i na pravi način izveštavaju javnost sa idejom da pomogu potencijalnim žrtvama ili onima koji prolaze kroz taj proces, kome i na koji način da se jave, a ima i onih zlonamernih, videli smo i to u poslednjih nekoliko dana kako izgleda, dakle koji tragajući za tim senzacijama prosto više razmišljaju o profitu nego o dobrobiti zajednice. Ali dobro, društvene mreže na neki način mogu da pomognu. Ovaj primjer koji se dogodio, nažalost primjer nasilja nad mladom majkom krajem septembra, nam možda pokazuje nešto o toj ženi i solidarnosti na koji se sve način može iskazati. Ali sad ćemo da vidimo što je Jelica Greganović rekla ako pričamo o položaju ulozi žena nekada i sada. Ona misli da je današnjim ženama možda lakše, jer svoje iskustva i dobro i loše mogu da podele baš i preko društvenih mreža, a i tako ih učine vidljivi. Međutim, mnogo je onih koji žive kao u vreme naših baka i njihove probleme često ne vidimo i one ih žive u svoja četiri zida. Jer mi kada pričamo o ovim stvarima koje vidimo u novinama, mi makom pričamo o gradovima. Ja ne pamtim da sam videla neku priču ili izveštaj o tome kako je pretučena žena u nekom udaljenom selu. A verujte mi da mogu da kladim se da dobijaju batine vrlo redovno i da se to, nažalost, još uvek smatra uobičajenom situacijom gde se opet sad, jel, vraćamo u prošlost i opet je ona priča, ma ćuti, dobro je, važno da imaš muža, dobro, šta sad ako pije? Pa dobro, i ako te udari. Dakle, to postoji hiljadama godina. Ma ne, dobro je, šta bi ti inače sama, a ideja da odeš, kuda da odeš, ko će da te uzme? Te žene nemaju zemlju, nemaju platu, nemaju penziju, one potroše svoj vek radeći na zemlji i za to ne dobijaju penziju, one nemaju poljoprivrednu penziju, one nemaju ni krpče zemlje, nemaju ništa. Iako se ona odluči protestno da ode, jer je ovaj tuče svaki dan, kuda će ona tačno da ode? Kod pokojnog oca i majke, kod brata i sestre, koji ne znaju kako svoju porodicu da hrane, gde će tačno s njom? I mi imamo selo koje u stvari uopšte ne primećujemo i obespravljene žene u selima. E, te žene u selima ne podižu svoju decu mnogo lakše no što su podizale bake. Jeste, ima sad penicilin, imamo bolnice, imamo svašta, ali i dalje tim ženama jako, jako teško. Jasno. Znači, kao što ste i sami rekli, imamo dosta tih primjera u medijima gde se predstavlja nasilje nad ženama, gde ima nasilja nad ženama u hronici. Verovatno u poslednjih 10 godina to je dosta intenzivno. Da li to znači da, pošto taj problem i dalje postoji kod nas, svakodnevno gledamo u medijima. Da li to znači da smo mi samo taj problem eventualno stavili samo u žižu javnosti, osvestili ga, a nismo ništa institucionalno problem rešili? Ja i dalje mislim da je ta javnost zapravo jako važna. I prosto je neverovatno koliko se nasilnici boje javnosti. Oni se možda čak i manje boje sile, mada se obično radi o kukavicama, manje boje sile no što se boje javnosti. Ja verujem da dežurna vlast, zaista je nebitno koja je,
je takođe prisiljena da vidi stvari koje bi inače bile gurnute po tepih. Zbog toga kad neko kaže dobra stara vremena i pre je bilo bolje, ja stvarno ne znam kada to tačno je bilo bolje, jer ako pričamo o ovoj neposrednoj prošlosti, ajde sad od drugog svetskog rata do raspadanja Jugoslavije, nešto nisam sigurna da su te stvari takođe bile bolje i da nam je crna hronika bila manje bogata i manje maštovita nego što je sada, nego se prosto nekim stvarima nije smelo pisati. Šta sad tu mi da kvarimo radnički proletarski raj ovim groznim vestima, jel, kod nas sve cveta, cveće i drveće, žene su ravnopravne, jesu, jel jesu, to što je sad neka plava kad dođe na posao, pa dobro sad, mislim, jel šta. Tako da, ja mislim da javnost jeste vrlo jako oružje i verovatno najjače koje žene trenutno imaju. Evo, videli smo i što Jelica kaže na ovu temu. Većina ovih žena o kojima pričamo su i majke. Ajde sada da se, namjerno sam u ovom prvom delu emisije pričala uopšte o problemima kojima se žene suočavaju, jer sve žene su većinski majke, na sreću mogu da se ostvaru u toj funkciji ukoliko žele. Ali koji su konkretno problemi majčinstva i majke ovde? U filmu smo čuli da jedna francuska književnica kaže: ma ko će sad o tome da sluša kad ste mi rekli da pričam, treba pričam o prljavim pelenama i flašicama. Ta tema je društvu dosadna. Da li je profesorka zaista tako? Pa naravno da nije dosadna. Moja neka najnovija istraživanja i ono čemu sam ja pisala, to je u stvari i čime sam se bavila u strategiji podsticanja rađanja, to je u stvari ta neka sociopsihološka dimenzija i sociopsihološka cena rađanja. Zapravo, tu ima sad jako puno faktora u igri. Naravno da je položaj majke u društvu i položaj u porodici i sve to, ali mislim da je jako važna ta privatna sfera i ono što se u njoj događa. A tu se dešavaju velike promene i čak je neka kritika feminističkog pokreta da je on suviše pažnje posvećivao javnoj sferi, a malo toga uradio na privatnoj sferi, da se postigne ta veća, da kažemo, sposobnost dijaloga između muškaraca i žena u privatnoj sferi i da je još uvek nekako privatna sfera potisnuta i pretpostavljena kao ženska sfera, što je naravno pogrešno. Ja mogu sad da vam kažem da vodeći svetski demografi koji se bave populacionim pitanjima kažu nema popravljanja fertiliteta ako se ne promeni položaj muškaraca, odnosno ne promeni ponašanje muškaraca u odnosu na ženu u privatnoj sferi. To znači da oni od početka imaju aktivnu ulogu i oko pelena i oko tek rođene bebe. Nije dovoljno samo prisustvo na porođaju, to je sad jeli, nešto što je i moda i što je u redu, ali insistira se na tome da oni od početka dele sva i odsustvo sa posla i radi nege bebe, znači da od početka budu prisutni i aktivni učesnici u tom procesu. Posle se na to, znači od tih prvih dana i prvih meseci i tog deljenja i tog dijaloga između muškarca i žene, čak se pokazuje da sve žene, recimo u Australiji, Kanadi, u zapadnoj Evropi, koje su nezadovoljne ponašanje muškaraca u tim prvim mesecima nakon rađanja, više neće rađati. Znači, ukoliko ili će se razvesti ili neće više rađati, ili prosto ne žele da budu žrtve. Ne žele da budu žrtve. Jer da li su muškarci zaista svesni toga ili se neke stvari podrazumevaju da su žene u tom periodu posebno ranjive i zbog biologije i fiziologije i u krajnjoj liniji količine posla koja se njima tada stavlja na teret? Pa, znate šta, meni se čini da kod nas posebno nisu i da tu manjkaju i obrazovanje i nešto što se ponelo iz porodice. Jer mi smo inače roditelji, ja imam dve ćerke odrasle, mi smo inače vrlo permisivni roditelji koji smo bili izuzetno tolerantni i koji smo sve, da kažem, orijentisali prema potrebama dece. To se jako promenilo. Ranije su roditelji bili centralna sfera porodice. Mi smo svi slušali roditelji i trudili se da zadovoljimo, jeli, ove njih. Međutim, sad se to promenilo. Roditelji maksimalno
ulažu u takozvani kvalitet dece, u njihovo obrazovanje, u njihove različite veštine, u zadovoljavanje njihovih različitih potreba, ne očekujući nikakav povraćaj tih, da kažemo, ulaganja, ne materijalnih, nego pre svega emotivnih i psiholoških. I onda se sada stvorili malo ovako generacije koje su okrenute same sebi, koje su samo dovoljne sebi. I tu su često problemi na početku braka kada se još pojavi dete, jer rođenje deteta je veliki stres. I za pojedinca, i za porodicu, i za tu dijadu, jer sada iz dijade treba preći u porodičnu grupu. I, kažem, istraživanja pokazuju da od tih prvih iskustava zavisi šta će se dalje događati. Na to se posle nadovezuje povratak na radno mesto. I tu sad ide priča o usklađivanju rada i roditeljstva, o tome kome ćeš ostaviti dete, šta će se dešavati, da li ćeš ići stalno na bolovanje, kako će se to odraziti na tvoju karijeru, na tvoj posao, na poslodavca. Ali se nekako podrazumeva da mama izlazi iz posla, možda ne u svim porodicama, i da mamu zovu iz vrtića, na primjer. Da. Niko ne zove tatu. Da, ako su te uloge potpuno podeljene. Ali da vam kažem, sada se pojavljuje, evo, moj kolega je doktorirao na očinstvu, na takozvanom novom očinstvu. Pojavljuje se nova generacija očeva, naročito urbanih, obrazovanih muškaraca, mladića, koji su jako zainteresovani da se i u toj sferi dokažu i pokažu i da i to bude njihovo, da kažemo, polje ispoljavanja. Ne samo da donesu kobasicu, što bi rekli Amerikanci, nego da to zaista bude i kroz dečiju igru, i kroz kuvanje deteta, kroz spremanje obroka. E, tu se sada dešava nešto što bih ja nazvala malo jedan konflikt polova. Mislim da je tu nama potrebna jedna veća saradnja i učenje dijaloga, učenje sporazumevanja i dogovaranja, jer vrlo često žene drže taj zabran. Jer žrtvovanje... Znači, ne mogu da puste. I naučene tako su da ne puste. I naučene su, a s druge strane, opet sad moja koleginica, nažalost, rano preminula, Marina Blagojević, je govorila o tom ženskom žrtvenom mikromatrijarhatu, koji se formirao kao jedan sistem ponašanja, vrednosti i uloga i ispoljavanja i koji je imao svoje takozvane sekundarne dobiti, jer ona je bila moćna, omnipotentna majka i od nje je sve zavisilo. A muškarac je tamo negde bio, videli smo kroz istoriju, prvo odsutan otac, ali je bio ogroman autoritet. Svi su se njega plašili, donosio odluke o celoj grupi, o porodici. A onda posle je on bio tu, ali majka je bila osnovna figura. E sad, kažem, mora se nekako smanjiti ta cena. Istraživanje koje smo mi radili na fakultetu u našem institutu je pokazalo da tek porođena žena posle povratka kući, da nju čekaju svi mogući poslovi i kuvanje i pranje i čišćenje i peglanje i sve to. Znači, to su sad, i naravno da onda nema ništa od toga, to je veliko žrtvovanje, to je veliki teret, to je veliko opterećenje. Naravno, onda će doći do sukoba, ove će da kaže pa to jeste tvoje, to nije moje, tako je moja mama radila, jer je mama sve za njega. I to se podrazumeva, a onda se tek na poslu ne podrazumeva od strane poslodavca da budete dugo odsutni, tako se nađete u jednom začaranom krugu, ali imate deklarativnu podršku majkama od strane celog društva. Zato smo mi insistirali u strategiji da se uvede ta daddy kvota, kao što je to u razvijenim zemljama, pa i u Sloveniji. Znači, da muškarac mora da koristi porodiljsko odsustvo, kao i, mislim, ne sve vreme, ali da ima bar 15 dana obavezu da bude tu, a posle će se to možda produžavati i proširivati, baš zato da prosto nekako... Ali mislim, to nije dovoljno, ovo što kaže Tanja, ni na papiru, ni deklarativno i to. Znači, moramo nekako malo drugačije vaspitavati te naše generacije, razgovarati. Evo, možda je trebalo večeras da bude i neki muškarac ovde, da čujemo sad i tu stranu, da razgovaramo. Možda da radimo nastavak emisije samo sa muškarcima, nije loša ideja. Da, da. Ne, ali zaista. Tako da, mislim da tu zaista fali jedna, mislim, mi smo inače malo netolerantno društvo. Nama fali taj sposobnost razmene mišljenja i dolaženje do nekog kompromisnog zajedničkog rešenja. To je neki moj utisak.
Da vidimo šta Tanja misli o svemu ovome i postoji sad jako važna je ova tema zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom. Vidim da tu ima zapinjanja oko uredbe koje je objasnila zakon. To je jedna tema koju želim da se dotaknemo svakako. Pa najpre da se apsolutno složim sa profesorkom o ovome o čemu je govorila i da kažem, da naglasim da tu u stvari država zaista ima jednu veliku ulogu i da postoji načini kako može da se promoviše veće učešće muškaraca u životima porodica i da oni prosto, da se ispromoviše to, da oni koji to zaista sada rade i koji u tome uživaju ne budu stigmatizovani. Jer društvo naše je takvo, dakle, kao što će da stigmatizuje ženu koja želi i da radi i da rađa ili možda ne želi da rađa pa će imati adekvatan rečnik za sve to, tako imaju adekvatno... Kako se boriti protiv tih stereotipa, na primjer, intelektualke su loše majke zato što, ne znam, ne vole da kuvaju, ne znam. Obrazovanjem, ali opet se vraćam i na vašu ulogu. Dakle, i vaša uloga je ogromna u čitavom tom procesu, tako je. Dakle, na medije, mislim, sve ukupne, ne samo na vašu televiziju. Vi to radite odlično, ima i onih koji su neodgovorni. Ja bih voljela da se veća odgovornost podigne u društvu, ali hoću da se vratim samo na moment na ovo. Dakle, država može da učini mnogo više kada je podizanje te svesti, kada je podizanje svesti u pitanju. Dakle, muškarci mogu da se uključe više, može da se promeni. To je inače rešeno zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom, između ostalog i to odsustvo očeva u određenim situacijama. I onda imate sada situaciju. Država jeste prepoznala to kao potrebu da se i muškarci uključe u odgoj dece, ali onda imate i one grupe žena kod kojih to apsolutno nije prepoznato. Recimo, preduzetnice u ovom trenutku, dakle, to su one žene koje samostalno obavljaju delatnost. Sve vreme se borite za njih, ali nije se mnogo pomerila. Tako je, dakle, one između ostalog, ne samo da brinu o tome da im opstane porodica, one brinu i da im opstane biznis, što nije lako u ovoj atmosferi. Dakle, vi morate da razmišljate. To mogu biti i advokatice i lekarke sa privatnom praksom. Može da bude frizerke, kozmetički saloni, žene koje drže pekare, žene koje se bave knjigovodstvenim uslugama. Nije da nemaju ni dinara, oni imaju određene naknade koje su mnogo lošijem, gorem položaju nego kod žena koje su zaposlene po ugovoru. U tu istu diskriminisanu grupu spadaju žene koje su na privremenim i povremenim poslovima, dakle nisu samo preduzetnice. I kod njih imate situacije, kod jedne i kod druge, dakle i kod ovih koji su na privremenim i povremenim poslovima, na bilo kom drugom obliku fleksibilnog rada i kod ovih koje samostalno obavljaju delatnost, nemogućnost da prenesu taj period nege deteta na svog partnera. Dakle, tu postoji jako veliki prag tolerancije kod muškaraca koji žive u zajednici sa ženom koja već samostalno obavlja delatnost. Već je, morate da ipak, evo, možda će profesorka tu bolje da obrazloži, ali sigurno postoji jedan moment u kom su oni već prevazišli to, aha, moja žena je samostalna, ona i vodi svoj posao, ona to radi dobro i ja želim njoj da pomognem. I kad i muškarac želi to da učini, on ne može zato što zakon kaže vi ne možete, nećete dobijati određenu naknadu. I u toj situaciji se onda bira šta je manje zlo. Muškarac ima sigurnu platu ili vodi neki svoj biznis, potpuno je to nebitno. Sa druge strane, se rizikuje da li će ostati biznis aktivan ili će žena ostati na tom poslu. Nekako se to, u tom smislu, država ne čini najviše što je u njenoj moći. Dakle, razgovarali smo o tome i dobili smo podatak da se od ukupno, recimo ako pretpostavimo da ima negde oko 60.000 porodilja godišnje, tu je negde 61.000, 2.000, kako koja godina, dakle, tek 5.000 žena biva isplaćen, imaju isplate naknada po toj osnovi. Dakle, ja ne želim da verujem da živim u Srbiji koja je ekonomski gigant, tigar ili kakvi se već epiteti krase našu državu i da slušam kako mi to ne možemo da podnesemo. Ja razumem da je jako komplikovano izmeniti zakonsku regulativu. To uopšte nije jednostavno. Ne želim da budem populista i da kažem... Ne menjaju se zakoni preko noći. Nije samo preko noći. To radi se o setu zakona koji moraju da se promene. Znači, mora da se promeni zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom koji je, verujte mi, na reč poslednji u nizu koji treba da se menja. Možda morate da napišete zakon o preduzetništvu koje ova država nema, koji bi onda obuhvatio sve preduzetnike, i muškarci i žene, ali mora da se to uradi da biste vi mogli da prepoznate porodilju preduzetnicu. Onda morate da promenite zakon o zdravstvenom osiguranju, pa morate zakon o obaveznim doprinosima za socijalno osiguranje i najverovatnije da menjate jedan ogromni krovni zakon, a to je zakon o radu. Tako da to je posao. Pošto je koleginica Sandra Mandić u malim velikim pričama vas ispratila još od protesta, koliko se toga pomerilo? Nikoli.
što se tiče preduzetnice nije se promenilo ništa, konkretno za preduzetnice, ali su i jesu menjale neke odredbe zakona u finansijskoj podršci porodici sa decom koji su dali, da kažem, pozitivne efekte na sve grupe žena. Recimo, povećana je naknada jednokratna za prvorođeno dete u iznosu od 300.000 dinara. Dakle, potpuno je nebitno da li ste zaposleni, nezaposleni, samo zaposleni, ne pravi se ta vrsta. Dovoljno je da rodite dete. Povećane su naknade za drugo i treće dete. I postoji jedna mera u zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom koja je stupila na snagu u julu 2018. godine, koja je dala pozitivne efekte. Dakle, ja eto želim tak, na taj način da se... A šta je 4 plus, to je, peto, šesto? Nema podrške još uvek. Dakle, ali jedna mera koja je dala pozitivne rezultate jeste podrška za treće i četvrto dete. Dakle, mi imamo povećanje porodica koje su dočekale svoje treće, odnosno četvrto dete. I hajde da radimo na tome. Hajde, zašto? Koliko ima tih porodica sa petoro, šestoro, osmoro dece ili jedanestoro? Imali smo i te slučajeve u javnosti. Da kažemo da ova država to ne može da iznese. Dakle, ja želim da verujem da mi imamo kapacitete da to uradimo. Razumem, apsolutno, i ekonomsku situaciju, i rat, i ovom filmu koji smo gledali, videli smo na koji način se opredeljuju sredstva, da će prioritet u ratu dobijati neke druge politike nego što su te politike, ali pre ili kasnije, s obzirom da mi nismo direktno involvirani u rat, za nas tolikog baš opravdanja i nema. Dakle, na državi je najveći deo odgovornosti, na koji način će da komunicira pozitivne neke primere, da li će, mi imamo javni servis, dakle, vi možete da kažete... Da komunicira i da se ljudi osjećaju bezbedno kako bi rađali decu. Ja ne znam ni jednu ženu, možda vi znate primjer, da je rodila zato što će dobiti 100, 200 ili 300 hiljada. Ne, ja nisam, isključivo i samo komuniciram sa majkama kroz organizaciju. Lep je, jest, kako bih rekla, lep primjer u zakonu. Lepo novac rečeno, nije svakako ali motiv. Ali ne verujem da će povećati natalitet baš ni za jedno rođeno dete. Usklađivanje rada i roditeljstva, tu je najveća kriza trenutno. Dakle, mi inače se u javnosti i ja, evo zato što prosto to je nekako najosjetljiviji period, znate, beba je mala, 2 meseca, pa ju čujete sa tragična priča, žena prima 300 dinara mesečno. To je zaista onako emotivno loše i pritom ima snažan odjek u javnosti. Nekako se svi najviše fokusiramo na taj rani period roditeljstva. A roditeljstvo je mnogo više od tih prvih godinu dana. I ta žena, ako želi da ne bude prepoznata samo kroz ulogu majke, ona želi da nastavi da radi i želi da rađa decu, onda mora država da nađe način kako da joj pomogne da u ovim okolnostima njeno dete bude bezbedno dok ona odlazi na posao. Ne samo žena, nego i muškarac. Da ne bude, recimo, evo, između ostalog, imamo jednu apsurdnu situaciju. Dakle, ako se razboli dete, mora da bude smešteno u bolnicu. Nema opcije da može muškarac da bude sa detetom. Dakle, mislim, mi moramo da organizujemo... To nije predviđeno. Dakle, vi ne možete, ako ste otac i želite da budete, ili recimo vam se supruga nalazi na takvoj poziciji gde ne može da odsustvuje sa posla, makoliko to sad zvučalo, recimo da je jedini hirurg koji nešto radi, pa ne može da odsustvuje sa posla, na primer, dakle, ne radi se... Moguće, da, radi se o pojedinačnim... Taj muškarac nema opciju da može da bude u svoje dete. Može baba, može tetka, može bilo ko je žensko. Ja razumem, tačno je, tamo sad odlazite, pa su druge žene, pa su sobe sa petoro kreveta i tako dalje. Ali čekajte, koliko ima zaista takvih situacija u kojima vi ne možete da predvidite da će jedan muškarac sa svojim detetom poželeti da boravi u bolnici. Dakle, mora država više da se zainteresuje za takve stvari. I ako hoćete ženu koja će da vam plaća poreze i doprinose, da učestvuje aktivno u tome da podiže bruto domaći proizvod našeg društva, ok, pomozite joj da to ona i učini. Ja se samo moram da uskočim, pošto imam bubicu u uhu, da malo demistifikujemo televiziju. Iz režije mi kažu da u Dragiši Mišoviću postoji soba za tate. Dobro, evo tako da, da pomenemo, pošto nije baš sve tako crno, jedan pozitivan primjer. Šta sad mislimo o tome, o ostvarivanju ulozi majke sa starijih žena? To sad produženje životnog veka ili način života? Da vam kažem, tu ima sad opet puno faktora. S jedne strane, znači, to je opšti trend takozvanog starenja fertiliteta, odnosno pomeranja rađanja u kasnije godine. Trend svih modernih ili postmodernih država. Znači, devojke se duže obrazuju, žele neko vreme da možda i probaju kohabitacije, neke vanbračne unije, neke unije, znači, prosto takozvani individualizovani životni stilovi, žele da prvo možda izgrade karijeru ili da se učvrste u toj karijeri. Kod nas je veliki problem mladih ljudi što jako puno njih i posle 5 godina od završetka fakulteta još uvek nemaju posao.
ili rade na privremenim, povremenim poslovima, neformalno, na crno, na sivo i tako dalje. Pa smo mi u strategiji rađanja insistirali da se svi ti ugovori izjednače i da imaju ista prava. Zatim, prosto, da kažem, neki stilovi života, neka potreba da se živi više u nekom slobodnom vremenu, da se druži, da se isprobaju neke, da kažemo, neki stilovi, odnosno da se uživa u životu, ako tako mogu da kažem, takođe pomeraju. Drugo, roditelji su svesni, rađanje je jedna ogromna životna promena. To je jedna potpuna, znači, u onom sad, u onoj priči gde su bili centar sveta svojim roditeljima, sad oni treba da izađu iz te priče i da u tom nekom narcisističkom kulturnom miljeu u kome živi 21. vek i 20. vek, znači druga polovina, treba sada preuzeti jednu potpuno novu, drugačiju ulogu. I treba dobro se snalaziti u svim tim ulogama. I produžetak životnog veka treba imati u vidu. Znači, ono što su sadašnje 60. to su nekadašnje 50. ono što su 40. to su 30. takozvana produžena adolescencija, kasnije odvajanje od roditelja, naročito prisutno u ovim zemljama Mediterana, odnosno ovog Južne Evrope, da se u Italiji takođe, u Grčkoj, pa evo i kod nas, znači to je taj produžena mladost, odnosno kasnije osamostaljivanje. Stambeni problem je veliki problem. Neće mladi da žive u zajednici. Ja sam počela da živim u zajednici, to sad mladi neće da čuju za to. I onda na kraju kada vide da teško rešavaju stambeno pitanje, onda se nekako orijentišu da bar imaju tu ekonomsku samostalnost. E sad to, da li su privremeni, povremeno, kakvi su poslovi, da li će migrirati, šta će, kako će to sve. Pa i medicina je napredovala i ta granica za veštačku oplodnju, koliko ne mogu u nekim kasnijim godinama da dobiju decu, žene se pomeraju. Tehnologija medicinska, asistirana reprodukcija, sve to takođe ide na ruku, mada naravno nije to uvek tako i uspešno, ni prvi, ni drugi, treći put, ali jeste. I to se sada... Ali postoji mogućnost, ko postoji, želi. Postoji veća mogućnost. Tako da su svi ti, ali evo da kažem, prosječan profil žene u Beogradu, odnosno u Srbiji, recimo u Beogradu, koja nema decu, to je visoko obrazovana devojka koja nema partnera i koja ima više od 35 godina. Tako da je neki problem i sa partnerstvom. Znači, tu da treba... se vratite na ono što ste rekli. Da, da, znači ono što sam rekla na početku i zato su nam potrebne da čujemo i tu drugu stranu. Neko istraživanje koje je rađeno na farmaceutskom, medicinskom i mislim političkim naukama fakultetu među devojkama. Šta očekuju od svog budućeg muža, odnosno od partnera, to su neverovatna očekivanja. Da bude lep, da bude pametan, da dobro zarađuje, da bude duhovit. Znači, prosto neki je problem i u tim partnerskim odnosima, jer je partnerstvo okvir još uvek. Da li je to sve jedno? Da li je to vanbračno partnerstvo ili bračno partnerstvo? Još uvek je neki okvir. Rađanje se većina dece ipak rađa u nekim zajednicama partnerskim. E sada da se vratimo na Jelicu koja kaže da je dok nije postala baba za nju majčinstvo predstavljalo jedan od vrednijih činova u životu, ali da je sada unapređena u još viši. Mada je u većini slučajeva ženama teško, često i nemoguće da sve uloge koje su im dodeljene odigraju baš za Oskar. Šta za vas predstavlja majčinstvo? Mislim, ja strašno volim što sam mama i ja nikako ne mogu da izgovorim rečenicu koja je sada dežurna na društvenim medijima koja glasi ostvarila sam se kao majka. Mislim, to je meni strašno. Dakle, ja sam prosto mama. Zovem se mama i sad dok nisam postala baba, to mi je bio jedan od ozbiljnijih činova u životu. Znači, u sve ono što sam bila novinarka, što sam bila urednica, što sam pisac, što sam to, ali mama, to je onako vrlo visok čin. E, sad sam postala baba, mislim da su me unapredili. Tako da, ja sam jako ponosna na to i verujem da zaista žene lavovski odrađuju svoje živote i brinu o deci i da za to zaista nisu ne nagrađene, nego makar poštovane onoliko koliko je potrebno. Mislim da
da priča o tome da se životinje od nas razlikuju po tome što ne umeju da se smeju, to nije tačno, umeju da se smeju, umeju da budu i duhovite, umeju da planiraju, umeju da koriste alate, ali jedino po čemu se meni zaista odlikuje civilizacija i po čemu je čovek životinja drugačiji od svih drugih, je to da je čovek jedina životinja, jedina vrsta na ovoj planeti koja je spremna da posveti život mladunčetu koje bez njega ne bi moglo da preživi. Kad je već ovako uloga majke, ako posvećujemo svoje živote deci bezuslovno, to je već i instinkt i prevelika količina ljubavi da bismo o njoj mogli pričati od 7 emisija, ja mislim, sa mamama. Koji je savet majkama da ih osnažimo i koje rešenje možda koje biste predložili državi za rešenje problema manjka dece, rađanja dece u Srbiji? Ako ćemo da krenemo od mene, ja ću prvo da ohrabrim sve žene da ne ispunjavaju tuđe očekivanja. Dakle, da ispunjavaju isključivo samo ono što mogu da ispune. I postoji jako veliko opterećenje da budete savršeni u svemu što radite. To se od žena i ranije očekivalo, a sada se još više očekuje, posebno zato što su i ušli u neke nove uloge. Dakle, mora da bude savršena na poslu, mora na tom poslu da lepo izgleda, mora i kad izađe iz kuće lepo da izgleda, mora da bude savršena majka, savršena domaćica, savršena supruga i tako dalje. Ne morate da budete savršeni. Ima savršenu kilažu sudeći po društvenim mrežama 5 dana posle porođaja. Tako je. Dakle, to su neki modeli koji nemoguće pratiti. Dakle, da prvo ohrabrim žene da ne moraju nikome da ispunjavaju očekivanja. Oni jedino imaju odgovornost prema sebi da ostanu pri čistoj svesti i zdravoj pameti. Dakle, da sačuvaju svoje zdravlje dok je to moguće, jer će samo tako moći da se brinu i o mladunčetu, ako ćemo ovako da koristimo primere. Dakle, da razmišljaju o deci. Što se tiče države, ja bih se vratila na onaj moment. Dakle, nije na nivou države samo njena uloga da finansijski podstiče rađanje, da učestvuje samo u tom delu kada je u pitanju proširenje porodice. Ona mora i na mnoge druge načine da podstiče promene ponašanja u našem društvu. Pre svega ova uloga muškarca o kojoj smo najviše govorili. Dakle, moramo da razumemo da i oni se nalaze u jednom nezavidnom položaju, dakle da su vrlo stigmatizovani ukoliko požele uopšte da se bave svojom decom. Dakle, da država radi na tome da se ohrabri to veće učešće muškaraca u životu jedne porodice i u brizi o detetu. Da, podrška i bezbednost, stvaranje jednog bezbednog društva u kojem ćete gajiti decu. A da onda one institucije na kojima je, dakle, radi na tom osnaživanju, ako je u pitanju sprečavanje nasilja, dakle, da sve one institucije koje su uključene u taj proces, da li se radi o centrima za socijalni rad, o lokalnim policijskim stanicama ili o bilo čemu, dakle, da se osnažiti ljudi da prepoznaju, da na pravi način pomognu žrtvi, da mi nemamo sada, imamo situaciju devojčica, odnosno mladih devojaka koje su prijavljivale masovna silovanja po raznim školama u kojima mi kao roditelji, dakle, šaljamo decu misleći da su nam deca tamo bezbedna i da vi shvatite da kada se na kraju požale... Imali smo arhitektonski fakultet, samo da spomenemo. Tako je, dakle, to su sva neka mesta u kojima mi kao roditelji ne pada nam na pamet, dakle, da nešto loše može da se desi našoj deci. Ne na prvu loptu, to je sigurno. A onda imate i situaciju u kojoj oni koji se ohrabre da izađu ne u javnost čak, nego da se prosto požale institucijama ovog sistema, ne budu na pravi način prihvaćeni, pa onda se veličaju uloge određenih pojedinaca koji učestvuju u institucijama, koji rade u institucijama, samo zato što su u stvari uradili ono što je deo njihovog posla. Dakle, to su uloge države na kojima mora da se radi. Na kraju krajeva i sve što se dešava javno, postoje nadležni ministri, oni ljudi koji treba da izađu javno i da osude takvo ponašanje. Ako je vlasnik novina uradio nešto što je neprimereno, makoliko da vam je blizak, vi treba da izađete i da javno pošaljete poruku da država iza toga neće da stane. Da država ima jasan stav prema takvom obliku senzacionalističkog prikazivanja određenih situacija. Da se ne radi o nekom novinarstvu koje ima dublje namere nego da se radi samo o profitu. Da, ja imam dve stvari da poručim kad je reč o individuama, znači ženama i muškarcima. To je, apsolutno se slažem, pitanje prava izbora. Znači, imaš i mora da se odbrani to pravo izbora. Nema instrumentalizacije ni ženskih tela, ni porodice, ni pojedinca. Znači, pravo izbora. Zbog tog prava izbora imamo verovatno malo i to pomeranje rađanja, jer
je roditeljstvo postalo projekat individualizacije i personalizacije, kako mi to kažemo. Znači, onda kada se uklopi u neki moj životni projekat, u neki moj scenarij, onda ću se uputiti, nije to više pritisak da moraš sa 23, sa 24 i tako dalje. To je jedno. A što se tiče države, ja bih samo rekla, što sam nekoliko puta javno rekla, samo da krene sprovođenje naše strategije koju smo napisali i koja je usvojena 2018. od koja je ostala samo slovo na papiru. Ona je vrlo konsistentna, ona obuhvata jako puno stvari vezano i za zdravo materinstvo, i za ove reproduktivne organe, i za usklađivanje rada i roditeljstva, vrlo razvijena i za ekonomsku cenu, i za psihološku cenu roditeljstva. Znači, da krene, mi smo napravili akcioni plan, ništa od toga nije bilo. Izgovor je bila korona, evo korona sad polako prolazi. Znači, da krene država, pa ima nekih malih varijacija u porastu, ali to su sve kratkoročne varijacije koje su nastale kao posljedica odlaganja. Ali generalno natalitet je u padu, ako se ponekad pojavi određen broj deca koji više vam da. Ja nisam toliko sigurna da je možda, to će sad ovaj popis pokazati, evo da ne dužim previše, ali imam utisak da nismo sačuvali porodice ovde u Srbiji. Dakle, da imamo veliki odliv ljudi iz Srbije, da će se pokazati u ovih 11 godina koliko nije rađen popis, koliko u stvari porodica sada živi van Srbije i kakve su te migracije koje su se dogodile naše unutrašnje prosto iz sela u grad. Dakle, nije samo pad nataliteta, nije samo to doneli smo odluku da nemamo toliko dece, nego prosto i oni više ne žive ovde, rađaju se negde na nekom drugom. Ja se sećam da je svojevremeno ministarka bez portfelja u to vreme, Slavica Đukić-Dejanović, govorila o tome da se u Srbiji godišnje rodi 1000 prvih beba manje. Dakle, to je podatak koji su oni kao ministarstvo izneli. Ja ne verujem prosto da se to dogodilo, nemam taj, kažem, popis će sad pokazati, ali imam utisak da se to samo dogodilo na nekom drugom mestu, da se nisu rodili 1000 beba ovde u Srbiji, nego se rodilo negde u Austriji, Nemačkoj ili gde već naše porodice najčešće odlaze. Univerzalnog saveta za roditelje, posebno majke, nema, jer se nijedno dete ne rađa sa uputstvom za upotrebu, smatra Jelica Greganović. Zato i njene knjige, kako kaže, nisu savetodavne, već više predstavljaju deljenje iskustva, često i na duhovit način. Svako dete, svaki roditelj i svaka porodica se razlikuju do te mere da ja mislim da je jedino korisno deljenje iskustava. Ja da ispričam šta se meni desilo, pa vi vidite šta ćete, hoćete drugačije ili hoćete baš tako, ali pre svega ono čemu sam pisala su situacije o kojima roditelji ne pričaju, pošto ih je sramota, pošto im se čini da se to samo njima dešava, da su najgori roditelji na svetu, da će da dođe socijalno da im uzme dete. To su priče koje se ne pričaju. To je tipa ono, da li vaša beba spava? Da, naravno, naša beba spava od 9 ujutru do 9 uveče. Znači, ne postoji beba koja spava od 9 ujutru do 9 uveče. Znači, prosto toga nema. Svi roditelji su neispavani, gaze po podočnjacima, ne znaju kako da uspavaju bebu, ne znaju kako sami da spavaju. To je tačno ono o čemu sam ja pisala. Prosto sam htela da dam osjećaj roditeljima da nisu sami, pre svega majkama. Jer one su najviše sa bebama i sa decom. Dakle, niste sami. Sve što se dešava vama, dešava se i drugima, nego neće da vam kažu. I još kad se to uradi kroz oči kumara, nekako to bude lakše. Bude lakše kad se čovjek nasmeje samom sebi, pa svima drugima. Ne može politika koja treba da reši problem bele kuge da se svede na rađanje dece. Dobro, mi to prebrojimo, pa sad ima više, ima manje. Nego to dete kad se rodi treba odgajiti. Ne možemo mi sad bacimo to rođeno u žbun i brže bolje napravimo drugo, ne bi li udarili plus na onu listu. Na kraju malte ne ispadne, dete je najlakše roditi. Nego šta ćemo mi posle da radimo? Ko će da ga gaji, ko će da ga leči, ko će od čega da kupuje, ko će kako škole. I ono što pre svega treba uraditi je, kako bih rekla, napraviti od žene poštovano biće onoliko koliko to zaista žene zaslužuju u svakom društvu, jer svaka žena je potencijalna majka. Pa i da nije majka, ne sme da se bije, ubija, tuče, vređa, ostaje bez posla, otpušta i tako dalje. A onda tu dolaze na red majke. I to počinje od jako banalnih stvari. To počinje od toga da recimo oprema za bebe i majke, odnosno trudnice, ne može da bude na trećem spratu neke prodavnice. Ima da bude u prizemlju. Kako će da je stave u prizemlje, neka smisle. Ja sam dušu ispuštala u 8. mesecu pokušavajući
da stignem do kreveca. Kad stignem gore, ja sedim pola sata, pa ne mogu da dođem sebi. Znači, to su banalne stvari. Pa onda recimo porezi. Porezi na bebeće stvari, na dečije stvari. Vi kad kupite detetu jaknicu, sebi može dve da kupite za te pare. Zbog čega mora da bude tako visok porez na stvari koje su deci potrebne? Od hrane, preko odeće, preko udžbenika, pa ne znači čega, ako mi stvarno želimo tu decu do te mere. Mnogi stvari je Jelica spomenula, kojih nismo uspeli da se dotaknemo od ciljnih ovih tema koje smo prošli, a još neki su važne ostale. Hteli ste da kažete nešto o zdravstvenom sistemu? Pa mislim da, mislim da zdravstveni sistem isto igra ogromnu ulogu, ne samo prilikom porođaja. Ogromna tema je nasilje akušarsko. Znači... Toga nismo se dotakli zato što prosto se niste otvoriti. Trebamo još jedna emisija porodica. Treba, da. Posle ovih muškaraca kad budu gostila. Da, da. Koji je zaključak? Da, hoćemo moći nešto optimistički, ja kažem vam kraj. Pa hoćemo. Dakle, ja sam uvek always look on the bright side of life. Dakle, to je neki moj light motiv. Dakle, može, ali samo zaista svi treba da učinimo najviše što je u našoj moći. Svako su svoje pozicije. Kada je u pitanju položaj žene, dakle, on će se poboljšati samim tim ako država joj prizna da ona je više od toga što je majka. Dakle, ako država kaže ti meni trebaš kao građanka ne samo da bi rađala, nego da bi mogla i da radiš i da ostvaruješ sebe na nekim različitim poljima, onda ćemo mi imati društvo u kojem će i te žene poželeti u većoj meri da se ostvare kao majke. Da sad ne koristim taj izraz, jer je u negativnoj konotaciji. Dakle, i one žene koje to žele, poželeće da to zaista i učine. Sada, nakon raznih iskustava koje imaju, prvo, ekonomski su nesigurne, imaju problem sa tim kako će izgledati njihov porođaj, gde će im dete kada napuni godinu dana, one moraju da se vrate na posao. Dokle god razmišljaju o tim stvarima, žene nisu dovoljno motivisane da rađaju decu, uprkos tome što verovatno i žele da ih rađaju. Očigledno ćemo morati nekog trenutka da nastavimo ovaj razgovor i na neke teme, kao što između ostalog i akušarsko nasilje. Hvala vam što ste bili u ovoj emisiji. Hvala na pozivu. Ovo je bila priča u priči, pa da je završimo jednom rečenicom, pomalo i šaljivom, koja se pripisuje Karolini Simon o tome da žena danas mora da ispunjava 4 uslova šta sve očekuju od nas, da izgleda kao devojka, da se ponaša kao dama, da ume da misli kao muškarac i da može da radi kao konj. Sad, da li je ovo baš najbolja rečenica za kraj, ali hajde probamo da se nasmejemo, a vidimo se sledeće nedelje, budite uz Insider televiziju.